Poštovani gledalci, nastavljamo emisiju Savest, odnosno drugi deo, kao što sam i najavila, u tonu umetnosti, muzike i uspećemo na neki način da osetimo duh Novog Sada, bar onu drugu lepšu stranu, a ne samo ono što je vezano za politike i problematiku koja se forsira u medijima. Večeras sa nama gospodin Nemanja Nešić, on je kompozitor, ali je pesnik i kantautor. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Također pesnik i kantautor, a inače doktor. Doktor nauka, je li tako? Vi ste književnik, Miloš Zubac. Dobroveče, dobrodošli. Bolje vas. Sami sebe opišite, za one koji ne znaju, po čemu, šta vi to dajete Novom Sadu? Šta je to ono posebno što vas dvoje karakteriše i što Novosađani imaju priliku da vide? Ko će prvi? Evo, sad smo zaključili da je Nemanja mlađi 3 mjeseca, na mlađima sve to ostaje, tako da ćeš ti prvi. Ja ću prvi. E, dobro. A pošto ja moram da slušam starijeg, ja ću naravno to prihvatiti. Pa, što se tiče mog nekog stvaralaštva, ja da kažem rada u muzici pre svega, ovo kada ste rekli pesnik, to nije baš prava odrednica mog poziva, mada ja pišem stihove, to bi se pre svega moglo podvesti pod kantautorski rad, jer kad radite muziku i pišete stihove, onda ste pre svega kantautor. Tako da, pa moj put dugačak, već sve duži i duži, već više od 20 godina, pošto sam jako rano počeo se bavim muzikom, u ovom gradu pre svega, i umeđu vremenu završio srednju muzičku školu i muzičku akademiju u Novom Sadu, uvek sam se trudio da se bavim muzikom onako kako ja to želim i muzikom koja u nekom smislu nije opterećena trendovima muzičkim, niti je bazirana na nečemu što se sve nekako sluša. Što je teško i neisplativo, tako? Što je svakako neisplativo, ali je svakako veliko zadovoljstvo, jer ukoliko hoćete da se bavite muzikom na svoj način i iskreni ste u tome, onda trudite se da vremenom, a to ide dosta sporije, naravno, samim tim, jer niste u centru zbivanja, nego ste u nekim, da kažemo, rukavcima do nekog glavnog toka, publiku kupujete, uslovno rečeno, tim nekim rukavcima i pokušavate da dugim nizom godina postanete prepoznatljivi pre svega i da vas ljudi na neki način identifikuju kroz muziku koju radite. Moj stil se dosta menjao, od buntovničkih nekih pesama u periodu kada ste mlađi pa kad hoćete nešto mnogo da se bunite, da menjate svet i tako dalje. Kao Sturban Drang, dobro. Da, recimo današnjih dana kada sam se malo onako već duže niz godina malo primirio u tom nekom muzičkom smislu i negde se najviše pronašao i uplovio u neki svet, uslovno rečeno, šansone, koja je u širem kontekstu i malo i klasična muzika. Sjajno, to nam je baš potrebno. Da, i klasika, i neki angažovani pop rock i tako dalje. Dobro. Vaše izlaganje o tome. Biću malo sažetio od Nemanje. To sve što je Nemanja rekao, to je istina. Tako je. A dosta se tu i ovaj... Vi odgovorno tvrdite. Dosta se i poklapa u istine. On je i naš lokalni heroj, još 90-ih je svirao u reviru i mi smo još tada dobro znali. Ja sam čovjek koji voli život i voli stvaralaštvo. Jedan srećan, ispunjen čovjek. I gledam da budem, jeste, gledam da budem sve čovjek i sve muštvo radim. Čujem, svi kukaju. Nema osnova da kukam, više ima osnova da se radujem. 15 godina se bavim muzikom, toliko se bavim i pesmištvom. Upoznao sam mnogo divnih ljudi tim putem i tim povodom. Prepoznao mnogo duša. I zaista se obogatio kao ljudsko biće. Radim ono što volim. Muzika i pesmištvo samo su jedan aspekt mog života, da kažemo, jedan od koloseka na kojima se krećem, jedna od paralela u kojima živim. Međutim, jedna od najlepših. Naravno. A on je spomenuo da je voleo tu buntovni, odnosno da izražava taj svoj bunt još kao klinac, a vi kao klinac, vidjela sam, čini mi se da vam je teza bila vezana za stvaralaštvo Duška Trifunovića. Bila disertacija i jeste. Tezu sam pisao o molitvama Desanke Maksimović, a doktorsku disertaciju o Dušku Trifunoviću. Što se tiče bunta, u to vreme kada je Nemanja svirao u reviru i kada se dosta oslanjao na buntovnog Crnjanskog, kako i treba u to vreme, jeste. Ja sam se oslanjao na jednog drugog pesnika, dakle u istim godinama. Ja sam se više oslonio na jednog asketu, jednog pravog monaha srpskog pesmištva, a to je Momčilo Nastasijević. Tako da sam ja, taj bunt koji sam ja također osjećao da bome u 90-im, jer imalo je i rašta biti buntovan u tim godinama, drugačije je nekako artikulisao i zapravo u to vreme potražio je neku vrstu manastirskog mira u pesmištvu i Momčilo Nastasijević bio je veliki
obrazac i veliki uzor u mom početku stvaralačkog života. Da, ali uvijek nas je nekako crnjanski. Nikad nismo mogli da ga zaobiđemo. Sećam se gimnazijskih dana, tako da. Naravno. Crnjanskom se mi vraćamo i ovako je zreli. Uvijek, da. Zato što je pesnik kojem se možemo vratiti u bilo kom periodu svog života i Miloš je spomenuo, ja sam radio kao student na Akademiji umetnosti u jednom periodu, da kažem, svog kompozitorskog rada i muziku na stihovima Miloša Crnjanskog, koje su, evo, i sad, nedavno na festivalu poezika, gde smo zajedno nastupili, praktično posle dugog niza godina, ponovo ocirane pred ljudima, one zapravo nisu na neki pravi način ni promovisane, jer su bile napisane, ali stajale su u nekim fiokama i tako dalje. E sad, pošto ova godina, inače, i 40 godina od njegove smrti, i memorialna je, mi ćemo se truditi da, odnosno, pre svega, jako svoje stvaralaštvo, a Miloš to sve dobro prati i zna, pokušat ćemo da napravimo jedan lep koncert gde ćemo obeležiti i poeziju Crnjanskog na jesen kroz tu moju muziku i kroz jedan onako ozbiljan muzički ansambl koji bi trebalo to sve docira, pa ćemo sve to Crnjanskom i na taj način vratiti i posvetiti. Da, Milan Korać i ja, Milan je nastupio nedavno sa mnom i sa Nemanjem na festivalu poezika, spremamo naš drugi album koji se zove Serbija i jedna od pesama na tom albumu biće pesma Jugoslaviji koju je napisao Miloš Crnjanski. Da. Mi ćemo je nazvati Strašna braća po jednom stihu. A i Milan i ja smo kao strašna braća. To. A zašto ne Dučić, na primjer? Šta je, šta je to upečatljivo? A zanima me, pokušavam da uđem u vašu svijest. Moja emisija se zove Savjest. Da. Zanima me, pretpostavljam da svi muškarci vole Dučića i pogotovo Blago cara Radovana, ali dobro, to je već proza. A šta je to kod Crnjanskog tako moćno i koji je to taj njegov posebni ton za koji ste se najviše emocionalno vezali i zašto ne neki drugi pesnik? A evo kad smo već spomenuli Dučića, prosto me sramota malo kad se setim šta je pisao ženama, ali dobro, da zbog istine ne. Pa žene su njega volele takvog. Upravo tako. Da. Ja sam jedan period se, da kažem, onako kroz muziku bavio Dučićem i to je također jedan od pesnika kojeg rado sviram. I imali smo priliku da ociramo i pesmu Jablanovi, recimo, koja eto ne govori baš o ženama, da. Ali izuzetno plodonosan, darovit pesnik koji je meni, recimo, kroz također svoje pesničke slike i rimu koju donosi i tu metriku stiha, prosto, jer sve što radim, inače radim na osnovu čistog osjećaja, znači ja nisam ni jednog pesnika radio kao projekat, nego je to jednostavno, da, u trenutku mi se, recimo, ta poezija prilično onako u nekim pesama, nisam ga radio u količini koliko sam, recimo, radio Crnjanskog i kasnije ćemo možda detaljnije spomenuti Dobrišu Cesarića kao jugoslovenskog pre svega pesnika kojem sam sad posvetio i aktuelni album. Tako da su to prosto neki pesnici koji u jednom momentu života vam zagulicaju maštu, pronađete se u njihovim mislima i pre svega ako to muzički znate da iznesete, onda to i bude to. Sjajno. Molim vas još vi. Zato što jako je posebna priča. Pa jeste. Pogotovo u medijima uvijek se forsira nešto što je usmereno na masu i uvijek se neko globalno mišljenje, mišljenje mase, na tome se insistira. I onda mi je jako lijepo kad čujem tako neku drugu stranu i Novog Sada i uopšte duha vremena. Dučić je bio dobar pesnik. Umeo je da bude i odličan. Bio je kozer. Da. Umeo je sa ženama. Ja sam uvijek više voleo drugačiji tip i čoveka i pesnika. Dakle, bližim jedan Šantić koji je drugačije umeo sa ženama i drugačije volio žene. Da, ali uvijek žena. Naravno. Sve se vrti oko žene. Šantić je stvarno umeo da voli i platio cenu. Živeo je težak život i nije ga lako završio. Dučić je voleo da živi, da. A manje voleo da voli. Pogledajte sad, ako ih već spominjemo, neka im je večna slava, oni su nekako, da li se slažete uopšte s tim, da muzika i to književno stvaralaštvo ili uopšte umetnost, da oni oslikavaju duh vremena, duh jačine naroda. Da se slažete s tim? Apsolutno. Pa kao i svaka vrsta umetnosti. Ja bar tako mislim, znači književnost kroz svoje delovanje, muzika kroz svoje slikarstvo, kroz svoje teatar, odnosno pozorište ili kasnije film kroz svoje, tako da oni ostavljaju duh vremena kroz svoj stvaralački rad, ali utoliko su veliki što zapravo su i vanvremenski, jer oni pišu u određenom vremenu, ali evo mi danas pričamo o Crnjanskom koji umro prije 40 godina i... Pa eto, u trojici smo spomenuli, evo još Andrića u stvari da spomenemo, i sad pogledajte njihove veličine i veličinu tog naroda, a šta sad imamo, da ne mislim na mainstream. Razumete? Ako sad mislim da treba odvojiti pre svega komercijalnost, odnosno estradu od umetnosti. A kako da odvojimo kada toliko je procenat ljudi i nacije slušaju? To je već drugi problem. Da čujemo. To je problem pre svega
toga koliko su mediji ušli u život svakodnevnog. Da. Svakodnevlja čovekovog. Dakle, u to vreme kada su pisali ove sve, svi koje ste pobrojali, nije bilo takvog uticaja medija, zapravo medija nije ni bilo, osim štampe novina u kojima su oni objavljivali i svoje delove romane i svoju poeziju. Dakle, mi smo došli, mi smo deo jedne revolucije. Dobro. Jeli, digitalne i medijske, i samo je pitanje koliko smo kao narod zreli za tu revoluciju i koliko smo spremni da odvojimo kukolj od žita, dobro od nedobrog. Jesu. Ili manje dobrog. Da su se te stvari desile u vreme kada su pisali Šantić, Dučić, Andrić, Crnjanski, pitanje je kako bi ljudi reagovali možda isto ovako. Mnogo medija slabi duh naroda u svakom slučaju. I narod je bio jači zato što nije konzumirao medijske sadržaje. Dobro, drago mi je što ste to rekli. Koliko Novi Sad ima sluha za ono što vi stvarate? Koliko čovjek mora u stvari da bude išlifovan, da njegov duh da bude išlifovan, da bi mogao da vas razume? Pa Novi Sad je jedna vrlo specifična sredina. Nas dvojica smo odrasli u ovom gradu i nije možda sad lepo prema Novosađanima, što ću ja barem to reći, ali Novi Sad je vrlo nekad možda i preterano kritičan i preterano neosnovano možda kritičan prema određenim stvarima, dok nešto malo bolje ne upozna. Ili ukoliko se desi da eventualno neko iz ovog grada negde drugde ostvari neki uspeh, onda to i tekako ovaj grad ume da ceni. Ali da ovaj grad sam iznedri, da na neki način prepozna u onom momentu kada je vreme da se to prepozna, često je Novi Sad propuštao svoje prilike, pa tako znamo da je Đorđe Balašević, na primjer, između ostalog kao veliki ipak kantautor naš, ostvario prvi uspeh u Jugotonu ili ne znam, u nekoj drugoj izdavačkoj kući, što jeste neki način problem. Međutim, Novi Sad ima tu izuzetno kulturnu publiku i ja mislim da je najveći problem, sad imamo što rekao, upravo u toj lepezi različitosti koje ovaj grad nudi, a nije jednaka lepeza različitosti i prisutna da bi ljudi prosto mogli da se oduče u odnosu na ono što imaju ponuđeno, šta će odabrati, da im se sviđa i da eventualno dođe na neki koncert. Evo, mi smo imali koncert na Poezici, festival koji je odličan, koji je jedini, maltene, u regionu, da kažem, baštini stih i muziku kao neko zajedništvo. I mi smo iz Novog Sada i mi smo imali koncert u svom gradu, u kulturnom centru, i u sali koja prima 160 ljudi, došlo je 100 ljudi. U svu našu Facebook kampanju, pozivanje, jednostavno ne znaju ljudi šta će čuti pre svega. Oni kad čuju poezije, velika većina ljudi, recimo, zna Milana Koraća iz grupe Šinobus, i oni sviraju rhythm and blues, rock muziku. I sad kao tu sad mi spominjamo neke pesnike i verovatno postoje neke predrasude, sad će tu biti verovatno neke govorancije, neke, ajmo mi bolje nego da prošetamo gradom, popijemo neke piće i tako dalje. Šta sad mi tamo da slušamo neku trojicu kantautora? Tamaniga. Tamaniga, jeste. Međutim, oni koji su bili, između ostalog bili su tu i između ostalog i ljudi vrlo ozbiljnih biografija, i kada je u pitanju neki svet čak i medijski, jedan Bogomir Mijatović i Anđelko Maletić, koji su rekli da na boljem koncertu dugo nisu bili u Novom Sadu, što je nama, koji smo svirali izuzetno drago. Tako da, sve to negde izmešano, mislim da bi mogao Novi Sad u tom smislu da se menja, ali to ne zavisi od grada kao grada, već upravo od onih ljudi koji zauzimaju određena mesta i koji bi trebalo da obrate pažnju na neke druge ljude. Ne mislim na nas samo, nego i na mnoge druge koje bi smo čuli, a ima izuzetnih i darovitih ljudi. Da, ali opet morate biti jaki da se izborite za svoj cilj. Tačno. Hoćete li da slažete li se s njim? Po mnogo čemu da, da, stvarno. A tih 100 i nešto ljudi što je došlo, to su sve bili divni ljudi. Tako je. Mi su stvarno uživali u koncertu i mi sa njima. Novi Sad je mesto kao i svako drugo mesto zapravo, grad kao i svaki drugi grad, dakle niko prorok u svom selu nije bio i to je tako odvajka da je bilo, pa i u Novom Sadu, tako da je to istina što Nemanja kaže, čovjek će pre postići uspeh van svog sela ili van svog grada. S druge strane, Novi Sad jeste mesto sa velikom kulturnom potencijom, tu su i Sremski Karlovci koji su praktično jedna pesnička republika, Stevan Pešić je divno pisao o tome. Da, znate koji mi je grad pao na pamet sad, kad ste rekli da je iznedrio, Novi Sad nije iznedrio? Koji može da bude, osim Sarajeva? Kada se setimo samo duha Sarajeva, evo baš sad kad se čita Kusturica, na primjer, tačno se vidi da prosto, kao da je bio neki duh koji ih je vezivao i koji ih je gurao ka tom grbu. Pa to, mentaliteti su drugačiji. Podneblje i mentalitet i duh tih ljudi je posle drugačiji. Čola, Merlin, Kusturica. Nije bolji, nego je drugačiji. Drugačiji. Ljudi su otvoreniji. Oni su prosto, Sarajevo je negde bilo jedan nesrećan eksperiment, ali divan eksperiment.
Jugoslavije. Da. Dakle, to je bila suština Jugoslavije, srce sa svim tim crkvama, veroispovestima, u istom gradu, sa toliko mešovitih brakova, sa toliko ljubavi, sa toliko dobrog duha i te šege njihove. Njima nije bilo nikada lako, ali su zato uspevali uvek da se šale na svoj račun, pre svega na svoj, pa onda na račun drugih. Tako da je Sarajevo specifično, Novi Sad jeste drugačiji. Dobro, mogu li da vas pitam, baš ste kompetentni, ali uvek ste u toku toga šta se u gradu dešava. Šta mislite, pošto mi se emisija zove Savest, kakva je svest i savest našeg društva? Pitanje je opšte i verovatno da neki opšti odgovor traži, ali svest i savest društva. Pitanje je ko čini društvo, ako ćemo da vidimo jednu sumu svih duša koje žive u Novom Sadu, sad problematično je koliko smo svesni i savesni. Zato što bi nam kvalitet života bio drugačiji i pridavali bismo pažnju drugim stvarima da smo malo savesniji i svesniji. Međutim, ako ćemo na mikroplanu da pođemo od čoveka, porodice, društva, kolektiva njegovog manjeg ili većeg, postoje divni primjeri i svesti i savesti u ovom gradu. Dakle, svaki čovjek zapravo je univerzum za sebe i na tom planu i treba raditi. Što je čovjek svesniji i savesniji, to će biti prilika da će i okruženje da reaguje. Pa upravo to samo bi se nadovezao, znači, slažem se sve što Miloš kaže i ti, znači, mikrosvetovi naši su zapravo ono što, čime mi treba da se pre svega bavimo, jer takvo je i vreme i počelo je sve brzo da se dešava i ako bismo previše obraćali pažnju na druge, a mislim da to malo jeste generalno problem što mi, ne mi lično, ali generalno ljudi malo mnogo vole da vode računa o drugima. Da. I onda mi koji smo ako malo skromniji, koji drugačije radimo stvari, pre svega volimo da ono društvo kojem se mi krećemo, na primjer Miloš i ja konkretno, u ovom gradu 15-20 godina radimo neke stvari, ali mi smo se tek pre recimo 4-5 godina spojili u nekom prijateljskom smislu, a ovaj grad nas je paralelno negde ne pružao šanse, ali i bili smo kod jednih drugih na nastupima i tako dalje, ali evo, sticajem okolnosti, došli smo do toga da napravimo čak i jedan divan zajednički koncert i ja se nadam da će to biti samo jedan od prilika da eto, takve lepe stvari radimo i dalje, možda čak nešto nekad i snimimo zajedno, jer eto, upravo to što smo sad malo pre rekli, pronaći sebi sličnog i onda u tom nekom, u toj nekoj sferi interesovanja delovati, pa meni osnovni cilj. A globalno društvo i njegova savest, to je sad... A da je dobro, ali način života nam i kvalitet života nam se promenio. To je tačno. Vaši roditelji su išli po korzu, družili su se uz gitare, devojkama se prilazilo na drugačiji način, sad sam čula da se devojkama više uopšte ne prilaze. Nekada su pesnici bili vrlo popularni. Devojka da priđe sada momku da... A pesnici su nekad bili glavne face, mislim, ko je bio pesnik u ono vreme je bio ozbiljan. Ali istorija se ponavlja, tako da se možete nadati nešto. Momci s gitarama su malo sada... A mi imamo sreće u ljubavi, tako da to nije sporno. I s gitarom i bez gitara. Možda sam da izbjegavate odgovor. Znači, niste u poziciji da izbjegavate odgovor. Čuli ste, jako dobro znate na šta sam mislila, šalim se. Znači, kad pričamo sad o promjeni kvalitete i načinu života, spomenuli ste 90. pa smo spomenuli naše roditelje koji su se šitali u korzu, imali, nama se uvijek čini da su živjeli lepše i bolje i romantičnije, ali sigurno je bilo romantičnije. Šansone, pa šansone, to je pluskvamperfekat, zar ne? Pa jeste. Ali na neki način u svetu šansona je dalje prisutna. Sad možda je kod nas malo u pluskvamperfektu, ali postoje autori koji su donedavno, ima neki koji i dalje rade i nažalost su to ljudi koji su sada već u ozbiljnim godinama, a nove generacije šansonjera koji sigurno postoje, nekako još uvijek ih nije iznedrila medijska scena, ali oni postoje i kad pričamo o tim starim vremenima, sigurno da su i njima u to vreme pričali kako su neka opet stara vremena možda bila lepša od tih. Mi sad iz ove perspektive govorimo tako, ali činjenica je da je muzika bila kvalitetnija, da je bila u stvari, nije bilo toliko izmešanih stilova, prosto znalo se šta se sluša, ko šta voli. Sad je to nekako došlo do jednog spoja svega i svačega i onda kad pričamo o tome, zato i uvek volim da odvojim tu estradnu scenu od umetničke scene, jer to nikad nije išlo jedno s drugim. Estrada podrazumeva druge vrste pravila, tu je bitno kako ćeš da izgledaš, kako ćeš da se obučeš i ko ti je menadžer i gde ćeš. U umetnosti je samo i isključivo važno ono što donosite kao stvaralački proizvod i ono što eventualno može neko da prepozna onome što vi radite. I umetnost, u suštini, to jeste funkcija umetnosti, da se doživi neka vrsta katarze, je li tako? Jeste i da se doživi jedna viša java.
Da. Viša stvarnost. Nedjavno. Za koju se mi... Nedjavno, da. Cesarić bi rekao Viša java, pesnici bdi u Višoj javi. Da. I mi se bavimo tim bdenjem i danas. Da nije možda bila kvalitetnija muzika zato što je bila dublja inspiracija. Ljubav je valjda najveća inspiracija, najjača inspiracija. Da se možda ne... Ide u ciklusima. Yes. To ide u ciklusima i doći će... U stvari već postoji ciklus izuzetno kvalitetne muzike koji traje 15 godina unazad, ali on nije medijski eksponiran, tako, nije vidljiv toliko. Nije u glavnom toku. I nije u glavnom toku. Ali on postoji, dakle, uporedni koloseci postoje, te paralele koje sam pominjao postoje, dakle, čitav ciklus divne i izuzetne muzike na današnjem, kažu, regionu, nekadašnja, jeli, jugoslovenska država u pitanju, postoji. Samo je pitanje koliko će mediji eksponirati taj kolosek. Mesti nisu, znači, sedma rupa na sviralu, nego sedma sila, definitivno, da. Ali da je ljubav zahladnela, ako smo, da se vratimo odmah na početak našeg razgovora i naših slavnih likova poput Crnjanskog i Dučića, njima je žena bila glavna inspiracija, tako, odnosno ljubav prema ženi. Tako? Pa bilo je putenije vreme i to je opet priča o tome šta je sve vidljivo danas. Njima mnogo šta nije bilo vidljivo, pa su mogli da koriste mnogo maštu. Što manje znaš podataka, više ti radi imaginacija. Ali vi koristite maštu. To je naš uspeh. Da. I to je divno što mi nismo zapravo u tom toku. Mi nekako protiv struje plivamo, ali dobro se krećemo. Jer svi ti pesnici danas da koriste kompjuter ne bi bili ti pesnici uopšte. Da. Ne bi ostvarili to što su ostvarili, niti bi osjećali ženu i ljubav tako. Da je žena toliko vidljiva koliko je danas vidljiva, jeli? I koliko je uopšte, koliko je stvarnost danas digitalno, taj simulakrum, taj virtualni svet. Mislite na ženu i na isticanje njenog seksipila kroz medij. Tako je. A da li ste se, vi, pitam vas kao muškarci, prezasitili toga? Ili je to stvarno nešto što je već toliko uzelo? Ja nisam od konzumenata virtualnog sveta, tako da se nisam se ni mogao prezasititi. Sada da kažem upravo. Odvojio sam to dosta davno. Biramo iz virtualnog sveta ono što nam je potrebno kao neka vrsta informacije, kao neka vrsta... Veze sa realnim svetom. Tako je. Samo toliko. Upravo to. Recimo, nama, na primjer, YouTube omogućava, na primjer, da čujemo muziku koju u ono vreme naši roditelji, recimo, nisu mogli u toj količini čuti ukoliko žele da je pronađu. Ja se sećam, recimo, da je moj otac morao da ode u Nemačku i da mi donese neke ploče koje ja ovdje nisam mogao da kupim. Da. Jer ja da, što je opet lepa stvar, jer to je to iščekivanje kad vam neko donese poklon i kad to stavite to na gramofon, to nemate veće sreće. A sad opet, suprotna stvar tome je taj YouTube koji je opet lako omogućava da nađete bilo koju pesmu, malo ne na ovoj planeti, da, ako želite da je nađete, ali opet problem u tome što danas je opet omladina i na tom YouTube-u sluša ono što sluša na televiziji. To je zapravo po meni jako jedan začarani krug, jer zašto bi sad neko pustio Sergeja Ćetkovića ili Željka Joksimovića na YouTube-u ako će ga, mislim, prosto on vidljivije i na medijima, a toliko muzike ima i mi nikad nećemo čuti ni u 2% meri koliko ona zapravo i postoji i koliko je ima. Tako da. Sve to... Pa u suštini, koliko sam sad shvatila, jer ja se bavim pitanjem muško-ženskih odnosa i malo feminizmom, odnosno lošim stranama tog radikalnog feminizma, pa smo došli do zaključka da su muško-ženski odnosi u izuzetno velikoj krizi i da treba raditi na jačanju muške svesti, jer su žene toliko već uzeli maha. Sad ste vi spomenuli, verovatno jedan od razloga i to je eksponiranje žena stalno u medijima, odnosno njihovog seksipila, ali opet ste dali nadu. Dali ste nadu. Uvijek nada postoji. Muškarci... Može da izabere šta će konzumirati. Yes. Koliko će učestvovati u virtualnom svetu i koliko će virtualno videti seksipil ženski, a da, koliko će ga doživjeti neposredno. I kako će ga doživjeti. To zavisi od čoveka. Da. I mediji, ja namjerno ističem danas, medije toliko igraju veoma bitnu ulogu. Nismo dovoljno zreli da odvojimo ono što je potrebno od onog što je nepotrebno. To se vidi. To je, da, suština. U stvari treba, ja mislim da smo već i napravili taj zaključak u suštini. Kad čovjek promeni svoju savest i svest, promenio je sebe, te kad promeniš i popraviš sebe, možeš da promeniš i okolinu oko sebe. Da. Ali opet vi, to je suština u stvari, da vi kao umetnici namećete prave vrednosti, a ne da mi kupimo samo ono što nam se servira. Mi tako? Tu jesmo da ponudimo. E sad, mediji mogu da pomognu da ono što umetnici nude bude vidljivije. Ponekad pomognu, da, više ne pomognu. Da. Naročito kada je visoka umetnost u pitanju, kad su dobre umetnice u pitanju. Dakle, njih nema toliko u vidljivom prostoru, ali naše je da, ne samo naše, nego svaki stvaralac koji ovde radi i živi, njegovo jeste da ponudi to. I da nastavi stalno da nudi tu neku supstancu koju sam proizvodi. Dakle, umetnici se nadahnjuju i ženom
i muškarcima, ukoliko su umetnice u pitanju, da bome, i stvaralaštvom drugih, i nebeskim pojavama, i svakodnevljem, i onim što je van svakodnevnog, što je onostrano. Njihovo je samo da tu supstancu prave zapravo i da nude svakodnevno, svakonoćno. Koliko će biti takozvane recepcije, koliko će ljudi to primetiti, koliko će usvojiti, posvojiti, zavoleti, umetnik na to ne može da utiče. Ali je jako važno da svaki dan nastavi da radi to što najbolje zna. Da. I svako ima svoj izbor u muzici, možete lako da odete u komercijalu, to je najmanji problem, i da počnete da radite neku vrstu muzike koja će vam možda doneti, a možda i neće, što je najgore od svega, jer ljudi misle ako će pevati nešto što je sad u trendu da će odmah biti popularni, a to tek je posebna priča, da, tako da to tek ne mora da znači. Tako da je sve to u stvari stvar izbora, a izbor je ono što mi nosimo u sebi, a Miloš i ja, i Milan i moj brat Svetozar i Đorđe Bubnjević i Denad Patković koji su svirali recimo na koncertu, su sve izuzetni umetnici, pre svega ličnosti su izuzetne, svako na svoj način, a to onda kroz svoj instrument, kroz svoje ruke i prste prenose na te instrumente, a onda mi kroz glas i kroz te stihove koji su, što kaže Miloš, pesnika čija aura je svetlela u toj sali kada smo svirali, između ostalog smo posvetili jedno lepo veče i nekim pesnicima koji su nas usreću još uvek među nama, kao što je Milošev otac Pero Zubac ili kao što je moj veliki prijatelj Miloš Galetin ili kao što je Milovan Danojlić, dakle ljudi koji mogu da još uvek i čuju ovo možda što mi radimo. Da, vi komponujete i komponujete isto i klasičnu muziku, tako? Mislim manje, ali radi mi to. Da li ikako može, molim vas pokušajte, jako je teško pitanje, možda je nemoguće dati odgovor, ali šta je to u toj klasičnoj muzici, primjer Mesečeva sonata, Erbahova, Mozarta, da ne govorim, evo uzet ćemo Beethovena i Mesečevu sonatu, šta je to što je tako jako da može prosto čovjeku da promeni svest i savest i dušu? Šta je to što tako jako utiče u toj jednoj kompoziciji? Ja mislim kako vi to doživljavate? To me pokušam da uđem u vašu svest kao umetnika. Pa, ja sam amater, nema pojma. Iz mog ugla gledano kao muzičara, to su pre svega neka čula koja jednostavno mi u sebi nosimo. Neko je muzikalan, neko nije, neko muziku čuje na jedan način, neko na drugi. To su pre svega kompozicije koje su nastale jako davno i koje su u to vreme kad su pisane, muzika je stigla do određenog nivoa svog razvitka i ona je u tom trenutku još uvek muzički bila, što mi danas kažemo u današnje vreme, vrlo slušljiva, pitka i bila je vrlo jasna. Kako se vekovima menjalo i decenijima, muzika se isto tako, uslovno rečeno, ne kvarila, nego prljala u nekom ne lošem smislu, pa su kasniji kompozitori bili sve manje i slušljivi. Recimo, Mesečeva sonata je napisana negde tamo u prvoj polovini 19. veka. Dobro, što je u njoj tako moćno da čovjeku pomogne razum i dušu? Prosto ima tu snagu, ima monumentalnost u jednostavnosti. Znači, vrlo je jednostavna, a vrlo je jasna i time što je jaka i u toj svojoj jasnoći i plemenitosti je izuzetno slušljiva i ona vam daje jednu prijatnost kad je slušate, jer muzika upravo tome i služi. Moje mišljenje da je melodija osnova jedne muzike, iako se naravno to posle menjalo, i čak je Beethoven i u medicinske svrhe i ne jedini od kompozitora preporučivan za određene stvari, zašto baš treba slušati, ne znam, Petu simfoniju ili nešto drugo. Imate li nešto da dodate? Ne kaže se zalud da duša ima dirke ili žice. Svira po dirkama duše, kaže se, ili po žicama duše. Upravo to. Imam osjećaj da intervjuišem nekog našeg pesnika. Pa, intervjuišete pesnika? Upravo to. Ne, mislila sam. Dobro, maša se ne postoji. Ovako, da li možete da poručite gledalcima šta možemo da očekujemo od vas do nove godine? Gde možemo da vas vidimo? Do nove godine. Do nove godine. Oročano znači. Imamo oročano. Ako je stavio, ja nemoj ovo. Sjajni ste. Vidjet ćemo šta će doneti to vreme do nove godine. Dobro. Biće nastupa. U stvari, ja sviram više nego ikada. Iako to ovako na izgled nije često, nema me mnogo, ali više nastupam nego što sam to radio ranije. Uvek se ja odazovem kada se ljudi zainteresuju i kada mi je negde mesto i zvaće oni. Kao što su do sada, tako će biti i dalje. Sve će više ljudi verovatno čuti to što radim. Tako da će biti koncert. Ja bih volao da iskoristim evo sad ovaj deo, pošto posljedno se bližimo i kraju. Bližimo se kraju, da. Teo bih da kažem da
kad je već u pitanju neki rok, znači ono što u narednom periodu spomenuo sam taj koncert koji će biti na jesen, koji je posvećen Crnjanskom, ali bih voleo da ipak spomenem nešto što je mene trenutno na prvom mestu u ovom momentu, a to je album koji sam uradio za Croatia Records, izdavačku kuću iz Zagreba, iz Hrvatske, koja je to prepoznala muziku koju sam radio na stihove jugoslovenskog, a hrvatskog pesnika Dobriše Cesarića, divnog poetu i čovjeka koji je eto svojim stihovima meni muziku prosto nametnuo. I u narednom periodu ću gledati vjerojatno da promovišem to izdanje koje nedavno je izašlo i snimili smo jedan spot i ja očekujem da ćemo pored promocija koje su planirane za Hrvatsku da ćemo ih imati i ovdje. Jeste da su ovdje takve stvari, pišali smo cijelu emisiju o tome, možda malo teže, ali borimo se da to ipak određen broj ljudi koji bi voleo da čuje ima priliku da čuje. A zajedno Miloš, ja i Milan, verujem da nismo završili sa ovim koncertom s kojim je i započeta saradnja, da to nije i kraj, naprotiv, i da ovako nešto ćemo ponoviti, jer stvarno su reakcije bile odlične i verujemo da ima smisla to što smo ponudili ljudima, pa eto neka sigurno da ima vreme smisla. Pokaže. I da vam kažem, sjajni ste sagovornici. Od septembra krećem novi projekat. O, više mi muka u te reči, projekat i realizacije projekta, ali toliko projekat i realizacije projekta, pa voljela bi da napravimo bar jedan serijal vezan za to. Jer ako budemo i mi kao mediji isticali prave vrednosti, onda ćemo lako, neće onda biti brige za... Evo nas je troje ovdje što je dobro i lepo pričamo o dobrim stvarima. Da. Tako da dobre stvari mogu da se umnože tim putem, a kamere rade, a gledalci mogu da vide. Tako da sad mediji rade divnu stvar upravo sad. Inače, ovo je prva emisija u kojoj mi Miloše gostujemo zajedno. Uopšte. Znači, mi nismo još nikako bili u istoj emisiji na bilo kom mediju i ovo je za nas također jedna lepa stvar. Gde ste, curice s glavne ulice? Mi ćemo sada da čujemo... Šta ćemo da čujemo? Šta ćete nam svirati? Pa mi ćemo svaku svoju pesmu odsvirati. Svaku svoju? Vi ćete... Proljetna kiša Dobriše Cesarića, jedna divna pesma koja bi mogla biti prigodna evo za ovo veče, a Miloš neka kaže šta bi on večeras. Ja ću nešto da izvedem što nikada nisam izveo. Sjajno, premijera. Pesma se zove Astralna čežnja, dopašće vam se, napisana je 1999. Hvala vam mnogo. Hvala vam mnogo. Ovo je Duk Novog Sada. Prava slika Novog Sada. Hvala i vama, poštovani gledalci. Uživajte sada u ovome što će nam izvesti Miloš Zubac i Nemanja Nešić. Mi ćemo se vidjeti od septembra, a za sljedeći petak spremili smo vam specijalnu eksperimentalnu emisiju Psihoanaliza Scarlett O'Hare. Laku noć, prijatno. Proljetna kiša nije ko druge, proljetna kiša rastapa tuge, velike svjetle, neshvatljive umu, radosti ima u njenome šumu. Proljetna kiša nije ko druge, proljetna kiša rastapa tuge, velike svjetle, neshvatljive umu, radosti ima u njenome šumu. Kada rominja i šušti po lišću, zaljubljenici kako se stišću, smiju se oči, srca se mlade, proljetna kiša zalijeva nade. Kada rominja i šušti po lišću, zaljubljenici kako se stišću, smiju se oči, srca se mlade, proljetna kiša zalijeva nade, zalijeva nade. Pritajena svemu do uniti tanke, kako namah ti traš kroz zasnove ine, sebi da si želja i da reči lake pretačeš u slutnje što se vezu svilne. I da vazda zrevaš diljem te lepote,
od igre tvoje blagost da se slije glasom kad u temelj sravniš sve glupote ponad moga sveta što se s tvojim bije pa i kada jesi preodveć daleko čudom li za usnom želim da te doznam ukusom modrine il to drugi neko srebri moje čase samo da prepoznam iskru tvojih ruku i na drugoj strani gde prebivat hoću a gde bejah lani iskru tvojih ruku i na drugoj strani gde prebivat hoću.